projekat promoviše dojenje, znači podržava prirode način ishrane, odnosno od prvog dana, tako se zove zdrava hrana od prvog dana. To je manifestacija u cilju obeležavanja svetske nedelje dojenja od 1. do 7. augusta i obeležit će se jednom lepom manifestacijom, Puzijadom i kod nas u Pirotu. Kada će krenuti realizacija projekta? Od svetske nedelje dojenja 1. do 7. augusta, kod nas će biti manifestacija 6. augusta.